Dan i dobrodošli u moj novi video. Danas kuvamo baranjski čobanac na moj način, malo je modifikovan, malo će bolje biti, nadam se. Veliki pozdrav za Beli Manastir, Bolman, Novi Bolman, Baranjsko Petrovo selo, Jagodnjak, Čeminac, Uglješ i naravno Dardu. Nisam zaboravio ni Bilje, veliki pozdrav za Bilje. Kao što rekoh, baranjski čobanac na moj način modifikovan. Vidimo se uskoro, čao! Dragi moji, evo nas ponovo. Danas imamo na meniju, kao što rekoh, baranjski čobanac, znači baranjski čobanac, na moj način modifikovan. Nadam se da će biti bolje nego što drugi rade. Imamo meso, svinjsko meso od vrata, isključivo od vrata. Ovdje imamo domaću svinjsku mast, crveni luk, paprika, žuta, zelena, bela, ne znam ni kakva sve ima. Znači imamo domaću pancetu, domaća slanina panceta. Imamo dimljene nogice. One obavezno idu u čobanac, to drugi ne stavljaju. Sad ću vam pokazati originalni baranjski čobanac, znači da nema zabune. Znači, ovo nije slavonski, ovo je baranjski čobanac. Živeo sam u mjestu gdje su se uzgajale svinje i ovce. I čobani kad dođu kući ili tamo na njivi, oni založe vatru i kuvaju od ovih stvari, kuva se čobanac, znači originalni. Gledam neke ljude po Zagrebu kako kuvaju, izmišljaju toplu vodu, stavljaju junetinu i to. Nijedan čoban neće da zakolje kravu ili june pa da kuva čobanac od njega. Naravno da ne, nego se kolje ovca ili svinja. Sad ovdje imamo, kako se zove ovaj, biber u zrnu. Imamo dve kocke goveđega ovoga, Englezi kažu stok. Ovo je dve kocke, one za, znate vi šta je to, da vam ne objašnjavam. Znači ovdje imamo jednu supenu kašiku soli, malo tucane ljute paprike, ja koristim začin C iz Srbije, a vi možete da koristite vegetu, nemam ništa protiv vegete i neću da se pravim da ne stavljam ovaj dodatak jelima, da vas lažem, ja ga stavim, zato što ima svakakvog povrća ovdje, znači ne može da ne valja. A inače, pravi kuvari ne stavljaju dodatak jelima, nemojte mi ništa zamjeriti, ja sam kuvar druge klase, ali kuvam po svom ukusu. Znači, inače se ne stavlja ni začin C, ni vegeta, sve ovo povrće daje isto i bolje, ali ja uvijek malo dodajem ovoga i neću da se pravim da ne dodajem. Znači, ovdje imamo svinjsku mast, to sam rekao. Sad ću da vam pokažem nešto što niko ne radi. A naravno, ja sam to učio svojevremeno dok sam radio svašta sam radio u životu, pa između ostaloga i kuvao sam. Ovo se zove na francuskom, u francuskoj kuhinji. Sad ćemo da radimo meso na francuski način pre kuvanja. Znači, uzme se meso, stavlja se u posudu ovako. Sad uzmemo gustin. Uzmemo malo gustina, pospemo po mesu. Ovako, i to se malo pomešamo ovako. Još ćemo malo da stavimo gustina. I sad se vi verovatno pitate šta ovaj izmišlja toplu vodu, stavlja gustin na meso. Sad ćete da vidite šta sam ja to naučio od Francuza. Kako to Francuzi rade pripremu.
Ovako, još malo ćemo da stavimo gustina. Evo ovako. Sad možete nešto i od mene da naučite, nadam se. Evo vidiš ovako. So sad nećemo da stavljamo na meso nikako. So ćemo kasnije da dodajemo, vidjet ćete sve. Vraćam se uskoro za sekundu. Dragi moji gledaoci, dragi moji Baranjci, dragi moji Vojvođani i svi ostali koji nas gledate u belome svetu. Ja sam rekao da je ovo čobanac modifikovan na moj način, ali nisam ništa pobegao od originalnog recepta. Samo ću ga napraviti na bolji način. U ovu našu kuhinju ću dodati jedan element francuske kuhinje, a vama će se to svidjeti i vidjet ćete o čemu se radi. Morate da ostanete sa mnom, da me pratite. Šta sad ovdje imamo? Ovdje imamo iz Vojvodine. Iz Vojvodine sam dobio nogice dimljene, svinjske očišćene dimljene nogice. Mnogi će od vas sad verovatno reći, bljak, to je fuj, ja to ne volim. E pa dragi moji, onaj koji je jeo pravi čobanac, on to voli. Zašto se ubacuju nogice? Nogice se ubacuju zbog toga što one daju žele. A žele je veoma potreban za ovu moju zemljanu posudu, da bi se to lepo skrčkalo unutra i da bude fantastičan ukus. Pre nego što bilo šta sad počnem da radim, prvo i osnovno pravilo francuske kuhinje je da se ovakve stvari moraju obariti najmanje 10 minuta u ključaloj vodi. Kao što vidite, ja ovdje imam ključalu vodu. Zbog čega se to radi? Zbog razno raznih, zbog razno raznih efekata na zdravlje čoveka. Sad ćemo da to stavimo ove nogice ovdje, da se one obare 10 minuta u ključaloj vodi na 100 stepeni. Evo vidite ovako, i uvijek stavljate od sebe prema dole. Tako. To ćemo da sad obarimo te nogice. Sad ćemo i da prebacimo na drugu ringlu, da se one bare. A vi ćete vidjeti zbog čega se to radi. Ako me budete pratili, a nadam se da hoćete kao i uvijek što me pratite. Sad ćemo da radimo jedan sistem koji se zove prženje crvenoga luka. Ali nisam iseckao luk, zaboravio sam da ga iseckam, pa ću morati sad da ga iseckam. Ostanite sa mnom, samo da iseckamo crveni luk. Vraćam se uskoro. Kao što rekao, moramo luk da iseckamo, zaboravio sam luk iseckati, sad ćemo da ga iseckamo. Može biti malo krupnije, nije bitno, pošto će ovo da se kuva najmanje 3 sata. Tako da on će da se raspadne, neće ništa ostati od njega. Nećete ga vidjeti, to vam garantujem. Ja tako kuvam, ja ne znam drugačije. Starog je konja naučiti teško jahati. Jel' tako? Drage moje pratiteljke i pratioci. Sad ćemo da ga iseckamo ovako. Slobodno neka ostane malo koji krupni komad, nije problem. Vidite ovako. Vi to verovatno znate bolje iseckati od mene. Ali dobro, šta da radimo, ja sam kuvar druge klase. Sad ću da plačem. Nisam seckao do sad ljući luk od ovoga. Kako je ljud, brate rođeni.
Bit će kao kad su cigane uvatili u skladištu bibera. Kaže, plaču, ali jedu. Ovako. To je to što se tiče luka. Sad ćemo da ga pržimo, da ga dinstamo. Molim kamermana da pređe vamo na ovu poziciju. Niste mi rekli šta mislite o mojoj novoj frizuri? Pišite mi u komentare. Posebno zamoljavam žene da mi pišu. Šta će mi muškarci pisati? Nek mi žene pišu. Da li im se sviđa frizura ili ne. Spusti se vamo dole slobodno ovaj. Spusti dole kameru. Dole. Ne, obori. Tako. Idu mi suze na oči. Morat ću malo da popijemo konjaka. Živjeli. Domaći konjak Joker 45. Živjeli. Dušu mi vadi. Priđi malo ovamo. Tako da se vidi, ovo je domaća mast. Ovo nije za ljude koji imaju kolesterol. Visok šećer i pritisak. Znači, slobodno nemojte ovo gledati ako imate šećer, kolesterol, visok pritisak. I visoke trigliceride. Slobodno ovo nemojte da gledate. Posebno vegetarijanci, ako ima nekakav vegetarijanac, znači ovo baš nije za vegetarijanca preporučljivo. I nije preporučljivo za osobe mlađe od 18 godina. Znači, ako kuvate sa mnom morate da pijete i da jedete, a to možete samo ako imate preko 18 godina. Oba uslova da ispunite, znači samo preko 18 godina. Evo, sad ćemo da stavimo luk da se dinsta. Ovako. Sad će neko da mi kaže, milivo je, izmišljaš toplu vodu, ovo, ono. Naravno, zato što ništa nisam izmislio, upotrebljavam element francuske kuhinje. Nadam se da će biti na bolje. Ovaj luk ćemo da pržimo jedno 10 minuta. Naravno, neću ga cijelo vrijeme snimati kako ga dinstam, znate vi kako to ide. Ovo je samo ilustrativno, tako nešto se kaže. Dugo vremena živim vani pa sam zaboravio naš jezik, da vam budem iskren. Ovako. Sad ćemo lijepo da ga dinstamo. Vraćamo se uskoro, ostanite sa mnom. Dragi moji, evo nas ponovo sa mnom. Kao što vidite, ovo se zove na francuskom karamelizacija. Znači, luk smo sad doterali da je požuteo, da je omekšao. Još malo ćemo ga dinstati i onda ga prebacujemo u zemljanu posudu. Vidite, ova zemljana posuda, to će sve da se krčka u šporetu, u rerni, u ovoj zemljanoj posudi. U tom je mala caka isto, znači, inače se u Baranji ne kuva u ovoj zemljanoj posudi. Ja ću da kuvam u zemljanoj posudi, znači u šporetu, u rerni. Evo, sad ćemo da vidimo šta smo uradili. Luk je dobio zlatno-žutu boju. Njega ćemo sada prebacimo u ovu posudu ovdje.
to. To ćemo sad poklopimo. I mi nastavljamo naš posao dalje. Sad ovdje dodajem, ponovo palim gas na najjače što može. Sad ovdje dodajem mast, domaću svinjsku mast ponovo. Htio sam ovaj luk malo da povadim. Ovako. Ovdje sad ide domaća svinjska mast. Još ću malo da dodam masti. Ovako. To je to. Sad ćete da vidite jednu francusku caku. Sad ćemo mast da dobro zagrejemo. Moram još malo da popijem konjaka domaće, moj domaći konjak. Joker 45, Srbija, živjeli. 4 godine star. Uskoro će biti u prodaji. Tako. Sad je caka francuska. Sad u zagrejanu mast dodajemo komade mesa. Nadam se da će sve stati. Hoće. Ovo se na francuskom kaže la flambe. Šta se sad dešava? Meso se mora zapeći sa jedne strane i onda ćemo okrenuti drugu stranu. Otprilike 3 do 4 minuta sa jedne strane i onda sa druge strane i onda ga prebacujemo u posudu ovdje. Ovo je magična posuda. Ovo sam kupio od Rusa ili Bugara, tako nešto. To je njihova tehnologija. Ja ne mogu da vam opišem miris ovoga. Ovo je nešto izvanredno. Vraćamo se uskoro. Što snimaš? Sad ćemo da iseckamo papriku. Ovako.
Ovako. Znači paprika ne mora biti baš sitno seckana isto. Ona će da se raspadne prilikom kuvanja. Ovako. Ovo je prebaciti ovu posudu ovdje. Ovaj tanjir. Molim kamermana da pređe vamo na šporet. Sad ćemo da pogledamo naše meso, šta se dešava sa njim. Ono je trebalo sad da dobije bojicu, evo jeste dobilo je bojicu. Sad ćemo da ga okrenemo na drugu stranu, kao što sam vam i obećao. A ja ispunjavam svoje obećanja. Ovako. Moramo svaki komad posebno da okrenemo, da nam ne zagori. Ovako. Ja se kladim da naši domaćini ovo kad bi vidjeli, rekli bi to je gubljenje vremena. U moje dane to se nije tako kuvalo. E pa gledajte dragi moji, danas je 21. vek. I tehnologija i načini, znači, otišli su, unapređeni su, to jest. Evo, Tesla sad obećava da će da leti na Mars. Pa znači, zašto mi onda ne bi upotrebili malo modifikovan način kuvanja i lepši nego naš domaći. Ne kažem da naš ne valja, nego malo samo da se modifikuje. Evo vidite ovako, pogledajte sad kako ovo meso ispalo perfektno. Vidite, svaki komad mora da bude zlatno rumene boje. Pogledajte vi ovo. Ovako kuvaju samo makeri i majstori svog zanata. Evo pogledajte. Sad ću da vam pokažem još jednu caku. Šta sad ide? Sad kuvamo sa brandijem, to jest konjak. Konjak može samo da se zove u Francuskoj konjak, u provinciji konjak. A ovo je brandi, znači svaki brandi je konjak, ali svaki konjak nije brandi. Itd. Znači sad sipamo brandi ovdje. Ovako. Ovo su male tajne velikih majstora. Male tajne velikih majstora kuhinje. Molim kamermana da se vrati na drugu stranu, gdje je bio u početnoj poziciji, da nešto drugo uradimo. Sad ćemo da očistimo ovu dasku i da isjeckamo našu slaninicu. Ovo nećemo da bacamo, ovo ćemo da koristimo, ovo slobodno može da se stavi u tiganj, ova kožica. Ona daje isto fantastičnu aromu. Nju smo stavili u tiganj sa mesom. Ovako. Sad ćemo ovu slaninicu da isjeckamo na sitne kockice.
Ovako. Pancetta, što bi rekli Italijani. Parliamo italiano! Ovako. Sad smo to pripremili, dragi moji. Molim kamermana da se vrati na drugu poziciju. Da vidimo kako je meso. Još malo. I meso je dobilo svoju bojicu. Evo vidite. Zlatno rumena boja mesa. Ovako. Fantastico. Evo vidite, meso je sad skoro gotovo. Sad ću da pristupim vađenju tog mesa u posudu ovu zemljanu. Isključit ću na sekundu gas. Sad ćemo da odsadimo ovo meso od masnoće, da ga ubacimo ovdje u ovu, kako se zove, posudicu. Pogledajte vi ovo meso kako je dobilo zlatno-žutu boju. Sad ćemo ovo da poklopimo. Ovako. Sad nastavljamo posao dalje. Znači palimo ponovo gas na manju temperaturu. Ubacujemo našu slaninicu. I papriku. Ovako. Sad ćemo to malo da prodivstamo. Sad ćemo ovdje da ubacimo malo crnog bibera u zrnu. Jedan prstohvat. Tako. Sad ćemo nogice ove da izvadimo van. Nogice su obarene. Isključuje gas za nogice. Evo, pogledajte nogice. Ove nogice su sad termički obrađene. Znači one mogu sad ovako da se jedu. Bez ikakve bojazni za bilo šta. Njih ćemo da ubacimo ovdje da se nalade. Evo ovako. Hoćemo sve da poklopimo. Sad, dragi moji, sad ću da vam pokažem još jednu caku. Od mene možete svašta da naučite. U ovu vodu gdje su se kuvali nogice, ponovo ćemo da upalimo gas. Ne ovaj, nego ovaj. Ovdje ćemo sad termički da obradimo paradajz. Znači njemu će trebati samo minuta da skinemo ovu ljusku
Pogledajte. Sad ćemo paradajz malo samo da obarimo termički da bi mogao da oljuštimo ovu ljusku sa njega. Tako. Ovdje ćemo malo da dodajemo paradajz pirea, koncentrat od paradajza. Ovako. Da vidimo šta se dešava sa paradajzom. Još malo. Evo počela kožica da puca. To je ok. Sad ćemo da ga izvadimo van. Nadam se da je popustio. Sačekat ću 1 minutu da se malo ohladi. Vraćamo se uskoro. Sad ćemo da uljuštimo paradajz, evo ga, kao što sam vam i obećao. Zbog čega se skida ova ljuska? Pa skida se zbog toga da bi prilikom kuvanja, da bi se sve lepo raspalo. Malo je vruć. Evo ovako. Evo vidite, sad ćemo da izvadimo ovo. Može tu da bude, slobodno. Vidite kako lako ide, pogledajte. Evo vidite. Ovako. Ovo je nešto malo tvrđi, ali ide i on. Ovo je neki holandski paradajz, nadam se da će biti dobar, lepo izgleda na oko. Ovako. Ovaj se nešto ne da. Oće. Evo ovako. Ove ljuske ćemo da stavimo ovdje na tanjer da mi ne smetaju. Sad ću ovo da iseckam. Ovo ćemo da izvadimo. Ovo zeleno, to nam ne treba, jer otima se. Otima se. Ovo je dobro. To je odlično. Sad ćemo njega da iseckamo sitno i da ga ubacimo da se kuva.
možemo da pređemo ovamo na šporet. Sad ćemo paradajz ubacimo ovdje unutra. Ovo je naš sos. Malo ću da smanjim vatru. Ovako. Tako. Vraćamo se uskoro. Dragi moji, sad ćemo da napravimo goveđi, Englezi kažu stok, ne znam kako se kaže na našem jeziku. Razmutit ćemo dve ove kockice goveđega. Goveđe ove kocke. To ćemo sada razmutimo ovako. Ovako. Ćemo da razmutimo. Ovo ćemo sada presmemo ovdje u tiganj da se dinsta sa... molim kameramana da pređe ovamo iza mene. Ovdje ćemo da sipamo tiganj. Tako. Sad ćemo da nastaviti da dinstamo našu slaninu i ove paprike. Vidimo se uskoro. Dragi moji, moram da vam se pohvalim danas. Danas mi sve ide po planu i od ruke, što bi se reklo. Moram malo da popijem u moje i vaše zdravlje pijem danas moj konjak Joker 45. Boja je fantastična i okus je fantastičan. Sad ćemo da iseckamo beli luk. Njega ćemo sitno da iseckamo. Ovako. Ovako. Još ćemo da ga usitnimo. Tako. Njega ćemo sada ubacimo u tiganj da se dinsta sa drugim namirnicama.
Molim kamermana da pređe ovdje. Ja vama, narode, ne mogu da opišem kakav je ovo miris ovdje, kakav se miris širi po celoj kući. Znači, upalio sam ovaj aspirator, respirator, kako se zove, aspirator. On ne može da izvuče sav ovaj miris iz kuće. Ja se nadam da će moje komšije biti ovdje oduševljene sa ovim. Oni inače znaju da ja kuvam svaki vikend ili tako nešto, nešto ukusno. I već su navikli na to. Sad ćemo da ovdje ubacimo druge namirnice. Šta imamo ovdje? Imamo ovdje, znači, sol. Ja ovdje ništa nije slano, znači, ništa, u stvari stavio sam malo soli u luk kad sam dinstao, to obavezno mora da se stavi. Sad ću ovu sol, ljutu papriku i začin C da ubacimo ovdje. I neće biti previše. Znam sigurno. To ću sada promešam. Ovako. I sad imam još nešto da vam pokažem šta ću da stavim. Da bi neutralisali ovu kiselinu ovdje od paradajza i od paprike i od svega, ubacujem obavezno pola supene kašike šećera. Tako. Mešamo. Ovako. Sad ćemo da probamo da vidimo kako je. Kakav je sos? Ljutkasto, slano i sve to. Jeste ljutkasto je malo, ali kad se ovo napuni sa vodom, taman će biti to. Možda ću još morat malo soli da dodam, vidjet ćemo kasnije. Ovo će da bude super. Ovako. Vidimo se uskoro. Dragi moji, sad ću da vam otkrijem još jednu tajnu velikog majstora. Ovo je sos pripremljen za čobanac. Ukus je fantastičan. Stavio sam malo ljute paprike, jednu malu kašikicu. Nadam se da neće biti previše. Sad ću da vam otkrijem još jednu malu tajnu. Sad se ovdje stavlja jedna supena kašika beloga kukuruznoga domaćega brašna. Sitno mlevenoga. Vidite ovo sad ovdje. To ide tu. Sad ćemo to malo da razmešamo, da nema grudvica. Ovako. I reću vam još nešto u vezi crvene slatke paprike aleve. Nisam je zaboravio, nju stavljam pri kraj, na 15 minuta pred kraj ide crvena slatka aleva paprika. Znači to je podobavezno. Znači ona se ne stavlja toliko kuvanja jer onda bude jelo gorko. Hoće da gorči od nje.
Znači 15 minuta pred kraj stavljamo slatku alevu papriku. Sad ću ovo da probam sa čistom kašikom s kojom sam brašno sipao. Znači nikad sa istom kašikom ne probavam 2 puta. Fantastično. Sad gasimo ovo. Idemo ovdje. Opa. Sad ćemo da prespemo to ovdje na naše meso. Tako. Ovo nije posao na brzinu, znači ovo ne može da se radi na brzinu, ja nikad ništa ne radim na brzinu pa ni ne kuvam. Ne volim da kuvam na brzinu, ništa. Ovako. Sad ću ja da nalijem vodu unutra. Znači sad sipamo vodu. Treba da bude za jedno 2 prsta iznad nivoa mesa voda. Još samo malo vode ću da sipam i tu se više voda ne dosipava. Niti se meša, niti se dosipava, to mu je što mu je. Ovo malo treba vremena da se ovaj sos pripremi, ali kad se pripremi onda više nema potrebe da se bilo šta dira. Znači nema mešanja, nema ništa. Evo, to je to. Sad ja to poklopim, ovako. To se sad lepo poklopi i ubacujem ga u rernu. I narode moj, vidimo se mi za 3 sata. Da vam pokažem kako je to ispalo za 3 sata. Vidimo se za 3 sata. Dragi moji, evo nas ponovo. Ostalo je još jedno 15 minuta da skuvam pastu. Da je poslužim sa baranjskim čobancom. Danas ću da kuvam talijansku rigatoni pastu. Evo pogledajte. Prelepa je pasta stvarno. Znači voda je proključala, sad ćemo da dodamo pastu. Ovo je pola kilograma paste. To je to. Malo ćemo da je promešamo, da nam se ne zalepi. Znači, ulje se nikad ne dodaje u pastu, to znadete. Evo ovako. Sad ćemo da sačekamo jedno 15 minuta da se pasta skuva i poslužit ćemo naš čobanac. Vidimo se uskoro. Ćao! Dobri moji, trenutak istina je došao. Sad ćemo da vidimo šta smo skuvali mi to danas. Ja se nadam da će biti odlično. Pogledajte sad ovo. Baranjski čobanac u zemljanom loncu. Pogledajte vi ovo kako se krčka u zemljanom loncu, ljudi. A? Gledajte vi ovo. Poslužit ću ga, kao što sam rekao, sa zelenom salatom i rigatoni, italijanska pasta. Sad ćemo da vidimo, evo, sad ćemo da ga poslužimo na pastu, da vidimo kako je to ispalo. Wow, ja mogu da kažem samo wow. Snimam jednom rukom, nemojte mi zameriti.
Sad ću malo samo da stavim seckanova peršu na gore i to je to. Evo ovako treba da izgleda baranjski čobanac modifikovan francuskom tehnologijom. Da ti još malo sitnika još. Sad ćemo malo da stavimo peršu na gore. A vidite ovako. Da ga malo ulepšamo. Evo ovako. Evo, pogledajte vi ovo. Ovo je nekada slađe od seksa. Recite mi šta vi mislite. Pišite, pošaljite poruku. To je to za sad. Vidimo se uskoro. Ako me niste zapratili, zapratite me. Lajkujte i šerujte. Ćao!